Više od 1000 pripadnika kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane uz prisustvo 72. brigade za specijalne operacije i 63. padobranske brigade uspešno su završili vojnu vežbu Vatreni štit 2022 na poligonu Pasuljanske livade. Ono što je za vas bilo važno večera, što je moglo da se vidi, to je koliko je toga promenjeno i noćni uslovi su oni uslovi koji u stvari prave razliku između ozbiljnih vojski i one koje su manje ozbiljne i manje uspešne. I mi ćemo do juna sledeće godine za ove naše helikoptere, kojih je danas 8 do 10 puta više nego što smo ih juče imali i kojih će tek biti više, nabaviti nove francuske naočare, kako se to tako kaže, za noćno osmatranje. Vežbi su prisustvovali predsednik Republike i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić, ministar odbrane Nebojša Stefanović, kao i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Naši helikopteri nose razorne ataka rakete koje mogu da dejstvuju na udaljenosti 6 do 7 kilometara. Videli ste, prvi put smo u noćnim uslovima koristili kornete. Mislim da su 2 od 3 pogodile. Jedan je imao otkaz i maljutke ste videli, sve smo prikazivali u realnim uslovima. Vežba Vatreni štit pokazala je kako Vojska Srbije deluje u noćnim uslovima uz korišćenje savremenih borbenih sistema.